Dobro. Ćao svima i dobrodošli na naš drugi video. Danas radimo Q&A. Ovaj, sa nama je moja najbolja drugarica Jeca. Ljubac od mene i od Hanice male. Eto, stavit ću vam link njegovog Instagrama u opisu. Tako da, eto, možemo da krenemo. Izbrćemo 20, sad ćemo da vidimo šta ima. Hanice malo nervozno, ali dobro. Ovako. Omiljena boja, gde bi voljela da živite i koliko godina imate? Znači ti prvo. Moja omiljena boja je crna, 27 i treće pitanje je bismo mogla da živimo, pa možda u Miami. Ovaj, moja omiljena boja je bela, gde bi voljela da živim, pa samo gde ima što više sunca, da neko more, to je to, ništa specijalno. Koliko godina imate? 22. Čekaj, kako se zove salon u kom radiš i gde je? Salon u kom radim se zove Salon Pati Grey, na Karabodu mi se nalazi i sledeća lokacija je Knez, svako ću vam javiti. Ovaj, sad pita Aleksandra, jel volite ceđenu naranđu? Obožavam Aleksandricu. Volimo ceđenu naranđu. Naša preporuka je da pijete ceđenu naranđu gde? Butik Trojka, a to što prave najbolju. Eto da vidim sam, čekaj. Sofija pita, možete mi dati neki savjet za brži rast kose? Pa znaš kako, Sofija, znači, prosto samo više tretmana, dobra nega i po meni je to najbolji savjet. Ovo je sad Matea, iskustvo iz srednje škole. Ne, ovo se ne sviđa. Čekaj da vidimo šta još ima. Čekaj. Da, dobio si direct message u poruku zašto si baš rešio da budeš frizer i otkada to. Pa zašto cijelo život sam htio to da budem. Obožavam svoj posao i kao što se može vidjeti, to je to. Znači, uvijek sam htio da budem frizer i volim to što radim. Ne, koji ti je omiljeno jelo? To ne. Evo, Han hoće da se, da budi ona. Omiljeni youtuber. Pratim dosta njih, ali mi je najomiljenija Lejica. Pošto se tako družimo oko privatno i to je to. Lejica mi je omiljeni youtuber. Ja Stanković, sad ćemo da vidimo. I da, bilo je pitanje isto kako smo se upoznali. Hoćeš ti ili ja? Ti. Kako smo se upoznali? Pa ništa, ja videla njegove radove na Instagramu, usvjedovao mi se kako je radio. Otišao kod njega u salon, bio mi je prvo antipatičan, totalno. Ali onda mi je sredio savršenu frizuru. I eto, tad smo nerazdvojni. Smirio sam ono gdje. Sad ćemo da vidimo. Kako ste upoznali ti i Lea? Ja smo došao do saradnje, došao sam ovdje sređujem kosu. Ja sam nju odgovarao kao frizer, ona mi odgovara kao osoba prvenstveno, tako da u salonu. Koliko nedeljno treba prati kosu? Dva puta nedeljno bi trebalo da se pere kosa, nešto preterivati. Do koje godine se ne bi trebalo farbati? Znači kako, nema neke granice. Znači prosto, kad osjećaš potrebu, možeš naravno da ali bolje da se ne smiješ uopšte. Moraš doći na nikako da kreneš sama da to radiš, tako da moraš da nađeš nekog stručnjaka ko će ti to raditi. Čekaj da vidu šta je još. A stručnjak je, na primjer, on. Šta misliš o Lei? Rekao sam već, o Lei mislim sve najbolje, devojka je postigla ono što je htjela, naravno želim joj sve najbolje i dalje, da bude najbolje kao što jeste. To je to. Imali smo pitanje koje bi smo dve stvari ponovno napustili ostrvo. Naravno, oboje telefon. Telefon? Telefon, bez telefona ništa. I Hanu. Hanu? Da, bez Hane ne mogu. Telefon, on, Hanu i ja, Dina. Dina je inače moja kuća. Koji vam je najveći uzor u životu? Moji najveći uzori su roditelji, tako da bez ikakve dileme. Roditelji su mi najveći uzor u životu. Tebi? Meni isto, slažem se s njim, i uzori, i podrška, i najbolji prijatelji sve. A ja? Ne, rekla sam uzori. Rekla sam najbolji prijatelj. Prijatelji, čuli su dobro, dobro. A najbolji prijatelj, ili kao brat, je bloger Stefan Milanov 1. Dobro. Sad ćemo da vidimo.
Sa koliko godina si postao frizer? To sam rekao. Ne, nisi rekao si zašto si imao šešir da budeš frizer. Sa koliko godina si postao frizer? Sa koliko godina sam... I ko ti je dao najveću podršku da kreneš da snimaš? Ja sam krenuo svoje 15. godine sa frizurama i osnovim stvarima. Nakon toga sam išao u srednju školu, završio naravno. Tako da sam cijelo život želeo da budem to, to što ja sam sad. Tako da, što je u školi najveća podrška, roditelji su mi bili najveća podrška i uvijek sam podržavao da svemu što sam želeo. Ko ti je bio najveća podrška da kreneš da snimaš ovo što radiš? Vide? Da. Ti, Petar i ovaj, dosta klijenta i mušterija koji mi dolaze u salonu su mi pričali da moram da krenem i eto, ja krenem. Što imaš jedan? Da sam malo. Dođi. Samo sekund da vidimo još pitanja. Pošto ovo pitanje bila sa njegovog telefona. Da vidimo sad kod mene. Znači, pitanje je... Pošto da se čujemo. Šta neko pitanje, nešto? Kako reaguješ na neki neistinu sebi? Pa nikako ne reagujem. Niti čitam, niti odgovaram. Tako da svakako te osobe mogu samo da pišu i da komentarišu. Nisu bitno da ih komentarišu. Tako da ne reagujem. Slažem se s njim. Kaže, kada smo se upoznali? Koliko se dugo znamo? Godinu i po dana se znamo. Uveć godinu i po dana. Godinu i po dana, kao da se znamo 100 godina. Čitamo mjesto na drugu. Što možete i da vidite. Imaš. Kaže, omiljeni film, ili da li više voliš komediju ili horor? Pa volim i komediju i horor, ali eto, neka bude komedija više. Što od horor, posle ne bude spavao, naravno. Slažem se i, evo, posljednji koji smo gledali, Vajhim, jel da? Da. Predobar film, evo, preporuku za film. Preporuka za Vajhim. Kaže, kaži nam svoj najveći blam, ajde. Svoj najveći blam. Da. Pa joo, imao sam ih dosta. Imamo ih dosta. Pa ne znam koji je bio zadnji. Ali jedan od... Koji će ne? Pa ne znam to za blamom ili kako već možda. Koji? Možda Barcelona. A šta je bilo? Što smo mogli da ostanemo tamo. Pa nije to blam. Pa dobro, kasnili smo... kasnili smo malo duže, tako da smo eto, mogli da ostanemo tamo. I... Svi su nas čekali sa vremena duže, naravno i kad smo stigli, morali smo da imamo prednja vrata da se izvinimo svima. Da. A svakako da nismo to uradili. Ja sam se samo smejao, onaj kao, izvinite, ja ništa. Ja sam samo smejao. Evo, lepi. To je bio posljednji blam, a imam i dosta. Pošto ih imamo svaki dan jednu milijenu, ali dobro, jedan od. Kaže, kada bih uhvatio zlatnu ribicu, koje tri želje bih poželao? Tri želje? Da. Prva želja je... Ajde ti prvo. Prva želja... Pa možda da... U stvari, ja kad bih hvatila zlatnu ribicu, ja bih ih pustila. Ti bih pustila? Ja bih pustila. Meni bi prva želja... Da živi. Prva želja bila da... Prva želja je zdravlje, to je najbitnije. Dobar, to sam dobro zvanje. Pa to je to, mislim da bih samo živi zdrav, da mogu da nastavim sa svim onim što sam krenuo. Druga želja bi bila da... U principu, zdravlje, sreće i ljubav. Tako je, kao sreće i ljubav. Kaže, pitanje, kada bi dobio sedmicu na lotu, šta bi radio s novcem? S novcem? Kupio sebi najviše mogući stan van svih ovih ljudi ovdje. U nekom pustom mjestu gdje nema nikoga. I ostalo bi podelio sa svima, naravno. S roditeljima, jedan deo bi dao dobrotom svrhe i to je to. Spodijelio bi to dobro. Slažim se, ali prvo za početak bih da dobijem sedmicu na lotu, pa onda bih
za lako bih se snašla. Kaže, da li bi prebio pustinji u skafanderu ili na Antarktiku u kupaćem? Nijedan i drugo. Ja bih možda bila... To je to glupo pitanje. Pa nije. Ja bih bila na Antarktiku u kupaćem. Kaže, ovo je naše pitanje. Jer bi više volio da živiš na jednom mjestu ceo život ili da nemaš svoju kuću da non stop putaš svetom? Ovdje znam odgovor koji mu je da nemamo kuću pošto da ovdje nemamo. Kuću i ovdje nemamo. Jer non stop nismo kući da putujemo stalno. To je bilo svakako. Kaže, Jafa, keks ili išleri? Jafa? Mrtva trka, išleri možda. A Jafu više voliš? A ne znam, i jedno i drugo. Ja Jafu. Kaže... Koliko imate godina, to si rekao. Da. Kaže, šta bi radio? Da skočiš od 20.000 metara visine bez padobrana ili da skočiš u more sa ajkulama? To glupo spraviti. Ja bih da skočim bez padobrana. Ja ne. Da li voliš adrenalin? Volim. Da li voliš roller coaster? Ne. Ali ja se plašim toga, ali se onda plaši. Ne, ja se ne plašim, ali kad smo išli u Nicu, išao nešto na mali roller coasteru. Mali, ali nisam se plašio tu. Ono već bi se plašio. U principu, to je to što se tiče pitanja. Ima ih još puno, ali stvarno ne možemo da stignemo da odgovorimo svima. Naravno, pozdravljamo. Možda nađemo zašto moj telefon. Naravno, pozdravljamo sve, pošto su dosta... Pozdravljamo se. Kako se dobro nešto što treba da čestitam? Da, srećan rođendan Mihajlu, Mr. Vasić. Mihajlu iz Banja Luke, da, srećan rođendan, sve najveće ti želim, izvidi što smo zakasnili sa snimkom. Tako da to je to. Eto, Steh vas pozdravio, pošto je dobio dosta poruka, ili mogu da ga pozdravio, pozdravio vas puno, pozdravio si ja. Pozdravio sve, naravno. Tako da, ovo je za ovaj drugi snimak dovoljno, svakako se čujemo, vidimo i... I uskoro vas očekuje njegov novi... blog. I posljednje pitanje za večeras, da li planiraš meetup, kad i gdje bi to bilo? Pa, ako budete tražili, da. Dogovorit ću naravno o svemu, tako da, odgovor je da. I to je to što bi bilo za večeras. A bit će meetupa sigurno. Hvala što ste pregledali video. Lajkujte, subscribeujte se i pišite da vidimo šta mislite vi. Naravno, šta planirate za sljedeće komentare. Kako vam se sviđao video, primete, sugestije i sve ostalo, tako da prihvatamo. Vidimo se, čao! Ba, nekako bacaš to.